Ja je vidio, više nisam. A kolika je, evo, dragi Allahu, video je snimao. Snima me na video i tebe vidim, svi vidim kako se penješ. Idemo malo dalje da vidimo ovo, trešnja je, pa kako je velika udrasla, ovdje Bog ti pomogu. Vidi. Da vidimo, odvamo malo. Kolika je, dragi Bože, nikad vidio, u životu nisam veću trešnju.